istinskoj ljudini i da ti kažem da si neodoljiv i neumoljiv. Mogu da pričaju šta hoće za tebe, ali ti kad prođeš... Prošao sam. Ne. Ti gde staneš, niko ne može da nastavi, jer ti gde uradiš nešto, tu trava više ne raste. Mogu zinata da budu i sa Đurom, i sa Jurom, i sa Asminkom, i sa Bebinkom, ali to naoštro, kako se kaže, u štetu sebe. Misleći da je tebi krivo. Majo, direktno. Slažem se, Miljo, i još jedna mala digresija. I kada si ti u pitanju i neki tamo iz Bosne i Hercegovine, isto također. Milja number one. Sve ostalo blede kopije. Ma sve smo mi napravili, bre. Sve. To su ološi... Nećemo. O bivšima. Bili smo budale. Bili smo pametni što smo s njima bili, bre, care. Hvala u pravu. Hvala u pravu. Ludost. Radila nas ludost. Ta neka... Šta nas radilo, ni mi ne znamo. A što se tiče Ivice, jeste se po kakvi ste sad? Top. Mislim, ne dugujemo ništa, ni samo meni, ja njoj. Jeste okej, Ive? Mislio sam da ćete Milja napijeniti. Jao, Ivice, dobro jutro. Dobro jutro. Znaš kako? Ti i ja smo brat i sestre i gledamo se na takav način. Ali šteta što ovakva dva uma, ovakve dve persone ne budu znati. Istina. To bi bilo FBI bi došao na Balkan. Razumeš? To je šteta. Što se uvek zaljubljujemo u neke leve, krive, budale. Ne zaljubimo se mi. Što je najgore, mi mislimo da smo se zaljubili. I onda iz nehata napravimo takve gluposti ubistvo iz nehata. Da ih donosimo i da niko ne može da nas opere, je li tako? Istina. A ko je ova gospođica Stanka, da se javim gospođici? Ovo je Stanka, to ti je legenda, jedna Dalmacija, dole Stanka. Dalmatinka, ajde da igramo, care. Dalmatinka. Ajde, Ivice, hvali se sa Stanijom. Pa ja ako hoću, Bože me sačuvaj, baba, mislim, neću cara da uvredim, gospođetina za mnoge tamo, ja navijam iskreno Zaneli u ovoj priči, ali to Stanija, to ti je fotomontaž, to bi ti želeo, to bi ti želeo. Ja isto navijam Zaneli u cijeloj priči. Veruj mi, da, u cijeloj priči, ja ne podnosim, ljudi tapkamo, šeramo live. Nekad mi ide toliko na živice, vređala me je, ali ja sam realna. Ali je i simpatična i ona. Care, šta sam uradio da ja igram sa Ivicom? Jel ti mene zajebavaš? Daj, morate se razmiriti, Ivica, znaš da je to dervenski zet. Ma kakav zet, kakva derventa, ja te krstim, ti prdiš, care, jel to namjerno radiš? Ljudi puta dva. A čekaj, ali nisi dobra sa Zoljom? Ma jebote on u dupe. Jebala se Majakita. Mislio sam se da ste se izmirili, Boga mi, sam vidio da igrate neko. Čovek se ženi, igrala, budala bila, stavljala mu pare u džep. Znaš da nismo dobri, ja i on. Ma koga jebe, bre, ne pričaš mi o nebitnakovićima. Ne, svađa izbila oko čaja. 308 ljudi mi pričaš o nebitnakovićima. Hoćeš da ti pričam o Maji? Ne, što ću ja to ispričao tu priču. To je stara priča. Kako ti sviđa Majakita? Ovo je, ali čekaj, ovo je aktualno, Miljo, ovo je staro moje, ovo ima moje 100 godina. Kako se ti ne naljutiš sada na Ivicu i ne oteraš ga u pičku materinu što je ovu fotomontažu stavio sa Stanijom? Što će Stanija meni drugarica, ono okej smo, kako bi... Pa kažeš mu idiote jedan skloni tu fotomontažu. Sutra da ja uđem daleko bilo u reality, mene da vidiš na nekim, to bi podržao. Pa nije ne znam šta naprave, slika. Ajmo ljudi, dve ruže. Ljudi, što me grlo boli, jebote, iz pluća sam počeo kašljati. Filipe, ti i ja umiramo od raka pluća, vidjet ćeš. Ne daj Bože, Miljana, ne prdi. Ništa dijagnoza. Ne prdi. Čuti radi transplantaciju. Ne boj se, Miljana, nisi ti jedina koja će umreti od raka pluća. Stanka, javljaš se i ti. Znam ja da je Filip hipohondra kao ja, pa volim malo da ga uplašim. Neće. Stanka kuri jednu na drugu. Stanka dere jedno na drugu. Puta dva ljudi.
Ugasit ću se. Ja ću umrit prije vremena. Pa ću zvati Ja cara na ljudi WhatsApp. oču i gasim se, jedva gledam. Miljana, zovi nekada malo poigrati. Morat ćeš da pričaš malo sa mnom. Pa daj me zovi u neko dogledno vrijeme pa ćemo igrat malo, družit ćemo se. Hoćemo Bogom. Hoću malo da pričam sa tobom, ti umjesto da si našao. Ja sam te večeras htio dodat, stvarno, kunem ti se, htio sam te dodat, vidio sam te i tamo što ću te dodat ti započeš nekim, si se dodala. Gledaj, ti umjesto da si bio sa Stankom, lepa, normalna, prirodna devojka, A nije još kasno. nije plastična, ti izabrao Majakitu, onu što jede govna na WC šolji. Šta s menom? Šta s menom? A jebi ga Miljo moja, štaš? Stanka, ti si prelepa žena prirodna, to hoću da kažem. Ti. Čekaj, ti hoćeš reći da ja budem sa Filipom? Da biste top par bili, da treba normalnu ženu, tako čutljivu da nađe. Ne, znači ne. Zašto? Sad me i Stanka najurila. Ne, znači ne. Filipe, Moram da ti obećam nešto. Tražim ljude koji su moje godište, a ne stariji od mene. Ok, naći ćemo i za tebe nekog na TikToku, ništa ne brini, nekog debila. Ma ne treba mi sa TikTok. Ma da, Filipe. Imala sam jednog debila u životu. Ti ćeš biti u realitiju Zimus. Neću biti Miljana. Ja ću biti na polju. A ju što se ja i ti kladimo da neću biti. Tebe mi bit ćeš. Ti si Evo ja tata ti kažem, mene mi neće. Ja sam svoje odsvirala. A svi govore svaku godinu da ću biti, ja svaku godinu kažem možda malo zapečem vatricu, ali sad, evo kažem, već je 5. mjesec, sad će 6. pola 5. je, eto ti za 3 mjeseca ti je. Tvoja drugarica, Filipe, će Zimus da bude najzgodnija. Pazi šta ti kažem. Hvala Bogu. Radit ću Samo na sebi. nemoj opet Vidjet ćeš. Najzgodnija i najljepša. Filipe, jel ti isti WhatsApp? Jes, isti Zovem te sutra. Idi spavkaj, neka spavkaju te moje lepe, prave, najlepše okice. Hvala Miljo moja, zovi sutra pa igram. Duša ti spava. I Boga mi, pospan sam, baš sam slabo spavao. 1000 evra bit će para, samo da smo mi živi i zdravi. Ajde, idi spavkaj. Ajde. Zovi sutra pa ćemo igrat. Odigrajte ti Ive jedno, vi imate tema. Beži bre. Ajde. Ljudi, ja Kristijana htjela da dodam, ja cara zvala. Da li je moguće ovo? Gdje je ovaj Kristijan? Piše da je u meču. Piše da je u meču, ljudi. Piše da je čovek u meču. Care, pošalji mi jedno srce da me krene. Ili, ne srce, poljubac onaj. Onaj poljubac. Vidim da si ušao u live, pošalji mi onaj poljubac da me krene. Tapkamo, ljudi, šerujemo live. Car dok nađe poljubac. Ljudi, poljubac, Filipe, da me krene. Neću sa Supreme, ljudi, Kristijana čekam, sa njim sam se dogovorila. Zamislite vi mozak koja je slučajnost. Htjela dok njega i tražila Mateju i videla da je car slobodan i ode čovek. Da li može neko Kristijanu da napiše da ga čekam? Ej, care, poljubac nećeš da pošalješ, ti pso. Mama ti puši džabe, ološu. I ja sam nečija majka i nečija ćerka. I ako me ne volite, izađite iz live-a, imate pa minimum 10 live-ova u ovo vreme. I strane live-ove. Ja ne razumem.
Piše mi da je čovek u meču. Koliko morate da budete nesrećni da vređate nekoga? Ja nekog kad ne podnosim, prođem, idem dalje. Idem dalje. Ajde, Kristijana, da zajebavamo malo ljudi. Pišite, čekate miksi. Evo, sad ću Janka da dodam. Sa devojkom si bio, juče sam videla te slučajno. Čemu potreba da vređate streamere? Kako mene, tako i moje kolege. Čemu potreba? To je nezadovoljstvo lično koje nosite u sebi. Gdje je Kristijan in live match? Sve ću mati da kažem, samo da te pozdravim, da ti kažem da si gospodin. Moram malo da se zezam s ljudima. Okej. Jao, Kristijane, večito problemi s tobom. Večito problemi s ovim čovekom. Ja sam uključila da ga iskičmim kad on... Nema niko da ga zajebava. Niko mi sad nije za zajebanci inspirativan. Jedna trepavica mi je spuštena, da. Evo sad ćemo je podići, hvala. Obraćate pažnjom na svaku sitnicu. Žuti kaputić, hvala na timskom, tako svi ljudi šalite timska srca. To nam je potrebno. Da, istina je da, ti sa ovog dna nećeš ustati. Moram noktiće da uradim, podhitno. Nego ja to uradim i skinem za 3 dana. Željku kad vadim grlice, kad ga češkam i njemu to smeta, kaže mama ne nokat, žuti kaputić, hvala. Ajde da zajebavamo Kristijana da mu... Drugarice, ja ne mogu da ga dodam, piše mi večito da je on u meču, jel možeš da ga pozoveš? Napisao mi je da se palim da igramo. Pa htio da se zaigram sa njegovim mozgom. Čuješ? Drugarice, lažljivice, kako si mogla da budeš s njim? Ne, ljudi, nije spuštena, nego sam lajner deblje namazala. I kosu sam skinula da se malo oporavi moja. Sad mi je kosa do ramena.